Film Quo Vadis Aida bosansko-hercegovačke režisirke Jasmile Žbanić nominovan je za Oscara, što je izuzetno dobra vijest u izuzetno teškim vremenima. Među posebno zaslužnim za ovakav uspjeh filma je Jasna Đuričić, glumica i profesorica na Akademiji u Novom Sadu, s kojeg nam se javlja ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro svima. Osmih je na licu, čestitke Jasna. Da li je euforija spala? Da, sumnjam u to. Pa da, negde u meni se sve sleže lagano, ali kako kažem, mediji ne prestaju da nazovu i tako. To je neka nova situacija na koju nisam navikla baš toliko. Mogu da pretpostavim kako je kolegama iz sveta, iz Hollywooda. Za njih je to neka najnormalnija stvar za svaki film. Da, a meni se u ovolikoj meri prvi put dešava i tako mogu reći da je to poprilično naporno. Ali, mislim, važno je. Hvala vam što govorite za N1 i da naši gledatelji čuju vaš stav o svemu onome što se desilo prethodno vezano za ovaj film i što će se desiti. U intervjuima često spominjete scenarij Jasmile Žbanić. Znali ste da je veoma bitan film, sama radnja filma je veoma bitna i zbog poruka, ali jeste li očekivali tako veliki film sa ovacijama koji su trajale i trajale u Veneciji sa brojnim nagradama? Evo sad i nominacija za nagradu Američke filmske akademije. Da, pa ne možete nikad kada radite nešto predvideti nagrade, festivale, nekakav veliki uspeh. Mislim, prosto čovek radi najbolje što može svaki put, a gde će to da stigne, to je prosto u Božoj ruci. Eto, mi smo imali sreće. Naravno da mi je bilo jasno od samog početka, zato što je u pitanju bio dobar scenario, a dobar scenario je početak svega. Sem toga, Jasmila što je napisala tako divan scenariju i ste tako okupila vrsnu glumačku ekipu, ne samo glumačku, nego svi ljudi koji su iza kamere i apsolutno čitav kru je bio jako, jako, jako profesionalan i dobar i valjda je onda sve to zajedno rezultiralo ovako jednim uspehom, pa eto stigu smo i do tih nominacija za Oscar. Pa nije valjda de facto ogroman uspjeh, brojne nagrade, mada vi, Jasna, kao glumica ste navikli na nagrade ranije, ali o tome ćemo govoriti nešto kasnije, ali hajmo se bazirati na Oscaru, na tim pozitivnim stvarima. Šta očekujete? Rekli ste u jednom od intervjua da niste pregledali sve filmove koji su u konkurenciji, da li ste ih do sada pregledali i evo realno kakva su vaše očekivanja? Znamo šta su želje. Ne, nisam, ali sad se spremam, nije moguće baš sva četiri ni pronađa. Ne znam, naravno, Another Round sam gledala još davno i pogledala sam ga i sad pre neki dan. To je onako zbilja jedan odličan film i rekla bih najveći naš takmac. Sad, kako da vam kažem, nadamo se najboljem. Ovo je već velika stvar. A festivali, žiri, iskustvo me naučilo tome da tu presuđuju nekakve nijanse. Ovo je očigledno, to su pet najboljih filmova trenutno. E sada, gde će to da prevagne, zbog čega, to je uvek veliko pitanje. Žiri je žiri, u pitanju su nekakvi lični ukusi ili trenutak u kome se neki film pojavio. Tako da stvarno ne znam, ne bih mogla da kažem da li ćemo dobiti Oscar ili ne. S obzirom da i vaš suprug glumi u filmu, nekako ste suprotni antipodovi, kompletne ove priče, obzirom da on glumi ratnog zločinca Ratka Mladića, kakav je njegov stav? Da li je bilo razlika u reakcijama nakon nominacije i nakon što je ovaj film postao kandidat za Oscara? Pa ne, Boris je stalno bio siguran da ćemo biti nominovani, ja ne. On je stalno govorio, ulazimo među prvih pet. Eto, ne znam kako je znao, ali je znao. Tako da, eto, on kaže uopšte da se nije iznenadio, mislim, ali
Da, ja nisam. Ja sam nakon četvrte nominacije krenula da ustajem i da odlazim, pošto nisam mogla uopšte da izdržim taj pritisak. Međutim, onda kako sam se okrenula, tako sam čula Quo Vadis, Aida. Tako da, da, da. I to mi je izmamilo osmijeh. Velika to je sreća. Izmamilo osmijeh koji, evo, još naravno, traje. Naravno. Da li traju čestitke kolega, evo, prije svega u Srbiju, zemlju u kojoj vi živite? Šta oni kažu na ono što je maestralna gluma, maestralna izvedba, ono što ste vi prikazali u tom filmu je nešto o čemu će se govoriti još dugo? Da, da, traju čestitke, to ne... Naravno da je ova nominacija nekako definitivno učinila to da film se... počeli su ljudi u velikoj meri da ga gledaju. Gledali su ga i do sada, ali ovo je nekako neki prelomni trenutak, valjda i za sve skeptike ili ljude koji imaju prosto dosta tih priča, ratnih priča, jednostavno žele nešto drugo. Sada ih je ovo nateralo da pogledaju i te reči hvala stižu sa svih strana sveta, ali naravno iz regiona, iz Srbije jako, jako mnogo, i to su fantastični komentari i ja sam svima zahvalna i možda da iskoristim i ovu priliku da se svim ljudima zahvalim na divnim, divnim rečima. To je velika podrška i onako, dakle, ne samo te nagrade, i to me iskustvo naučilo da sam uvek, da su mi komentari ljudi, dakle, publike bili draži nego nagrade. To je nešto od čega mi živimo, od publike. Evo, govorit ćemo o nagradama, ali kad govorimo o nagradama publike, govorili ste dosta o standing ovacijama koje su se desile u Veneciji. Možete li ponoviti taj moment kao iskusna glumica? Sigurno možete napraviti distinkciju između ove reakcije i onih koje ste prethodno doživljavali da ste dobitnica brojnih nagrada, evo, i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji. Da, pa jeste, govorila sam već više puta o tome, prosto, to je venecijanski festival, to je važno mesto. Jeste, jeste, ali eto, nažalost, jedini festival gde smo bili zaista uživo, sedeli u sali zajedno sa publikom i poklonili se nakon filma. Da, to je zaista jako dugo trajao taj aplauz i iskustvo me naučilo da, kao što i sami kažete, da pravim tu distinkciju između nečega što je kurtoazija, nešto što je formalni aplauz i nešto što je nekakav aplauz. Dakle, to je bio aplauz tamo, kako kažem, neki aplauz jako, kako kažem, u tišini istovremeno. Ne mogu da vam kažem, znači, to nije ta vrsta ovacija gde ljudi urlaju bravo, gde se to pretvara u nekakvu euforiju. Ovo je bilo nekako, znači, to je trajalo i trajalo i to je bilo u skladu sa temom. Bilo je dostojanstveno, bilo je, ti ljudi u sali su oddavali poštu ne nama, nego temi, žrtvama, i to je bilo veličanstveno. Znači, to je bio nekakva posebna vrsta aplauza gde smo bi svi bili kao jedno i znali smo čemu se aplaudira. Kada govorite o posebnoj jednoj situaciji, često se vraćate na snimanje scene u filmu kada Aida traži posmrtne ostatke članova svoje porodice. Podsjetite nas na taj moment, kako je onako realistično snimljen, na koji način ste vi i Jasmila Žbanić napravili takvu jednu atmosferu? Pa da, to je ta scena u filmu, scena identifikacije ostataka Aidine porodice. To, mislim, samo po sebi je najteža stvar, čini mi se, i u realnom životu žena i uopšte ljudi koji su izgubili svoje bližnje. Šta je tu bilo zanimljivo? Pre svega, film je jedna fantastična stvar. U filmu je, za razliku od pozorišta, jako je sve nekako realno i opipljivo, i ti prostori i lokacije, ljudi koji rade na tim stvarima. Ja sam 100 puta govorila o tome
pa šta imaš ti sad tu da glumiš, treba samo da shvatiš situaciju u kojoj se nalaziš i pogledaš prostor koji su napravili stage dizajneri, jel? I to je zaista jako verno taj prostor izgledao, taj hangar koji je scenografija namestila, ti posmrtni ostaci. I to je bio, tako reći, poslednji dan snimanja filma, gde već u svima nama, u čitavoj ekipi bilo nakupljeno, prošli smo sve najteže scene, da, prosto nakupilo se svih emocija u nama. I ja nisam želela da ulazim uopšte, zapravo nisam želela da probam tu scenu, zato što sam osjećala da mi nije potrebno, da treba, znači, odmah uključiti kameru. I Jasmila se složila, nas dve smo stajale na ulasku u taj hangar i ona mi je samo dala instrukcije kojom putanjom da se krećem zbog kamere. I hoću da kažem da ja zapravo uopšte nisam znala gde su scenografi namestili ostatke Aidinih sinova i muža. I dakle, krenula je akcija i ja sam krenula zaista da tražim. I u jednom trenutku sam upala u veliku paniku, jer sam mislila da sam prošla to mesto, da nisam videla šta ako ih uopšte ne nađem. I čini mi se da se tu nešto dogodilo između spajanja nekakve te, znači, lične moje glumačkog problema, muke da li ću ih naći i onoga što zaista jeste panika u majkama koje imaju isto strah. Da li ću pronaći sad, da li ću uspeti nakon toliko godina da prepoznam neki detalj. Znate kako to očekivati nakon gotovo sad koliko, još malo 30 godina, nije toliko, ali nepunih, da je nešto sačuvano, to je, dakle, to može da bude samo neko parčence nečega po čemu može da se prepozna svoj bližnji. Tako da, eto, to je bilo veoma uzbudljivo. Dosta je scena koja izaziva apsolutnu emociju kod gledatelja. Kako je bilo, evo malo prije sam jasno razgovarala, ovo vezujem radi gledatelja koji nas prate, možda niste čuli. Razgovarala sam sa ljekarkom, sa anesteziologom koji radi svakodnevno u COVID odjelu sa najtežim oblicima COVID-19 bolesnika i pitala sam je na koji način se nosi sa svim onim što gleda. S druge strane, vi ste se godinu dana pripremali za ovu ulogu. Vrlo dobro ste upoznali sve to što ste predstavili kroz ovaj film. Kako ste se nosili sa emocijama sve to vrijeme? Pa da, i o tome sam već govorila, ali evo ponovit ću. Dakle, to mi je bila jedna od najtežih stvari, zato što sam veoma brzo shvatila da Aida nije neko, prosto žena u takvoj situaciji gde nema mesta da se stane i da se sada krene da se plače ili da se tuguje nad tom situacijom ili nad sobom i tako kako smo mi jadni i kao šta ćemo sad i tako dalje, nego zapravo život i ta situacija te tera da si stalno u akciji, da pokušavaš nešto da učiniš, a to je zapravo da spasiš svoju porodicu. I zapravo taj nekakav pritisak mi je bio najteži, znači čitav ogromni deo filma, 70% filma, da ti držiš u sebi tu tenziju i emociju i da ne smeš da je pustiš. Svi ostali su mogli, ali ja ne. I eto, to je bilo nekako teško. I ja mislim da to negde nas spaja, kao sada gospođu anesteziologa koju vi pominjete. Zamislite sada kada bi takva lekarka na tom mestu počela da dopušta sebi nekakve emotivne izlive. To se dešava kasnije, to se dešava u samoći i to je sasvim u redu. I za mene kao za čoveka je nekako
meni je to blisko i u redu mi je. Mislim, nemoj, idi kući pa plači, u redu je plakanje i treba da se plače i to je lekovito, ali nekako nisu baš svi momenti za to, nego izdrži, budi hrabar. U ovom filmu, jasno, vi ste protagonista arhetipa majke i žene, oličenje hrabrosti i nagonske snage, što zapravo nosi i emociju i poruku univerzalnosti. S druge strane, mi imamo realnost Srebrenice kao jednog istorijskog simbola patnje, stradanja i zločina. Ove dvije realnosti su neodvojivo tkivo filma. Koliko ih je bilo teško osvijestiti i sjediniti u liku kojeg tumačite? Pa ne, nije mi bilo teško. Nije mi bilo teško, kako da kažem, majke sa ovih prostora, ne sada, ne u ovim ratovima, ne u Drugom svjetskom ratu, nego od uvek. Prosto, ne znam, naše majke su, kako bih rekla, to su fantastične podvižnice, mogu tako da kažem. Mislim, to je u svim teškim vremenima, one prosto isplivavaju kao nekakva kategorija koja ne može da se meri sa svim nekakve ljudi, nekakvog dostojanstva, čestitosti. I kako da vam kažem, ja sam rasla sa tim od kad znam za sebe. Znači, to nije samo to, nego to prosto mi nosimo svi u genu nekakvom na ovim prostorima. I ja ne znam kako, ali ja to razumem. Ja sam to od uvek razumela. Prosto zbog toga što ja ne mislim da je to do mene. Ja ne mislim da je to do vas. Ne mislim ni da je to je do svih nas, razumete? To je, ne znam koliko kolena unazad stradanja na ovim prostorima i žene u tim stradanjima, odnosno majki. Tako da je to, kako kažem, skup svega, jer niko od nas ne zna odakle sve vučemo nekakva saznanja. Dakle, naravno da sam ja crpela sve što je moglo da se iscrpi iz Srebrenice, svega što se tamo dogodilo, svih majki Srebrenice, ali postoji i taj nekakav zapis genski o toj balkanskoj majici koji je nekako prosto u vama. Možda nije u svakoj ženi, ali ja mislim da u većini naših žena jeste ugrađen nekako. Vratimo se na umjetnost. Ne dešavaju se tako često fenomeni koji tektonski pomjere diskurs u našem regionu. Ovo je film, ajde, nesumljivo je jedan od njih. Umjetnost na ovim prostorima, pa evo i filmska, nerijetko završa u procijepu propagandnih žigosanja. Kako je sačuvati u njenoj ulozi zaštitnika istine o kojoj govorite stalno? Nisam razumela baš najbolje pitanje vaše, molim vas ako možete. Rijetko šta tektonski pomjeri kompletan narativ koji se dešava na ovim prostorima, kao što to radi umjetnost, međutim ona se koristi i za propagandu. Na koji način vi kao umjetnik smatrate da treba da se održi njena osnovna uloga, a to je da govori o istini, na način kako to radi Jasmila Žbanić? Pa kako da vam kažem, mislim, ja u svoje lično ime, a to je sigurno, mislim, Jasmila i čitav tim, ja sam filmom sve rekla, tako da to je to. Zaista na temu Srebrenice ja sam rekla sve što mislim, osjećam i znam i jasno se vidi moj stav. I sada dalje objašnjavati tako nešto meni ne pada na pamet. Ovo sve ostalo što se dešava, to zaista nema veze nikakve sa mnom. To su, kako kažem, problemi nekih drugih ljudi. To što se dešava na društvenim mrežama, na bilo koju temu, to je nešto, čini mi se, što će morati nekako da se reši. Čula sam prošle nedelje da Australija nešto počela je na tu temu da radi, da će dakle svaka novinska kuća, svaki portal koji objavi bilo koju vest morati da snosi odgovornost i za komentare koji se pišu ispod. Razumem
sada vi čak i najdobronamernije televizije, portali, novine i tako dalje, to se bez obzira koliko ste dobronamerni, na kraju se to putem komentara i društvenih mreža pretvori u najgoru vrstu deponije, ljudske deponije. I to je na neki način odgovor i na moje pitanje vezano za objavu Milene Radulović koja je bombardovana sa zlonamernim komentarima. Opet se pominje izdaja Srbije. Vrlo kompleksan moment za vas, umjetnike u Srbiji, ali evo, nekako ste i na to odgovorili. Ja se nadam da jesam. To je upravo to. Prosto to je ta jedna od stvari, je li te demokratije, koja to za mene nije demokratija, to su te društvene mreže gde apsolutno svako može da, u redu je da svako može da kaže svoje mišljenje, ali je pitanje načina, o tome se radi. Mislim, to je gomila polupismenog sveta na svim stranama, to je primitivizam najgore vrste. I zašto bi takve stvari imale prostor? Zbog čega? Ja to ne razumem. To jednostavno mora da se, ne znam na koji način, ali morat će da se sankcioniše. Zato što to nas tera zapravo na to da više nećemo želeti da govorimo. Ovo je sada presedan. Ja inače ne govorim za medije upravo iz takvih razloga. Ovo je presedan zato što je u pitanju Oskar i zato što sam srećna. Srećna sam zbog toga. Ja to želim da kažem i ne želim da tako nekakve radikalne, primitivne, nazadne stvari diktiraju moj život i da dođem do toga da ne mogu ni da se radujem. Nečemu što je veličanstveno, što smo zaslužili i što je vredno pomena. Jasno, u ovom trenutku vratit ćemo se i na Oskara, pogotovo na Jasminu Žbanić koja trenutno boli od koronavirusa, ali evo da zaokružimo ovu priču. Znam da je ne volite, ali konkretno se dešava. Evo, to je ono na što se uvijek vraćamo, a poruka i radnja filma su veoma bitne. Jasno, vjerujete li da će doći trenutak kada će ljudi sa naših prostora moći pogledati Aidi u oči? Barem iz pijeteta prema onome što ona simbolizira. Pa znate kako, ja mislim da je taj trenutak već došao. Taj trenutak je došao, samo što ljudi koji su već pogledali da idu u oči, oni prosto nemaju toliki prostor. Koliki prostor imaju ljudi koji ne žele da pogledaju Aidi u oči. Razumete? Svi zajedno, mediji, ja imam utisak i već jako dugo vremena, da podržavaju negativno, skandalozno, dakle stalno su nekakve posebne skandalozne vesti, breaking news, daleko više prostora se daje, ne kod nas, nego u čitavom svetu, negativnim vestima i negativnim stvarima. A to nije tačno. Ja kada sam izmerila koliko sam dobila pozitivnih komentara, a to znači ljudi koji su pogledali bez ikakvih problema Aidi u oči, naspram ovi koji ne žele to da urade, njih je pozitivnih daleko više. I dakle, to je već počelo da se dešava, to je samo privid da se to ne dešava. Spomenuli ste u svojim intervjuima i mlade koliko je bitan ovaj moment digitalnog svijeta, online komunikacije, distance, da bi mladi možda mogli više gledati ovaj film samim tim što to mogu raditi u svojim stanovima, u svojim kućama. Da li je bitno da mladi vide film i u regiji i u čitavom svijetu? Pa naravno, mislim, naravno da je bitno. Bitno je da mladi vide sve i čuju sve. Bitno je da mladi krenu da razmišljaju svojim glavama. To je jako važno i to je na nama svima, na moje generacije je to da ako mi ne budemo zatvarali oči i sklanjali glavu, onda neće ni oni. Mi smo ti koji moramo o tome da im pričamo i da ih učimo na koji način da razmišljaju sami, a ne da čitavo naše obrazovanje na Balkanu je tako formirano da se toče
toče točirima narativi raznorazni kakvi god želite u te male glavice i to od samog starta. Znači to je nešto što mi treba da menjamo. Svi zajedno treba da menjamo. Pre svega mi, moja generacija, treba da otvorimo oči i da skidamo te terete sa njih, jer oni ni za što nisu krivi. To nije njihovo, nije do njih. Oni treba da žive svoje živote, rasterećeno. Dakle, to je to. Naravno, treba da vide film. Ja sam to rekla, da se nadam, pošto će sada gledati to van bioskopa, gledaće ga, to je možda jedina dobra stvar, gledaće ga u mraku svoje sobe, na svom laptopu ili na kompjuteru i roditelji neće ni znati šta oni gledaju, kao što uglavnom roditelji danas ne znaju šta deca posećuju i gledaju i možda će taj mladi čovek, možda će to nešto probuditi, nekakvo pitanje, nekakvu želju. Pa čekaj, šta je sad ovo? Daj malo da vidim, jesu li stvari baš takve kao što su nama pričali? Bosansko-hercegovačka javnost vas poznaje kao dobru glumicu i kroz predstavu nagrađenu na mesu, evo i u ovom filmu i u filmu ranije koji ste radili upravo sa Jasmilom Žbanić. No, vaše kolege ističu da ste vi vrhunski predavač, profesor, pedagog na akademiji. Šta je ono što su vaši studenti vam rekli i za ovaj uspjeh, i za prethodne nagrade, i za sam film, i kakav je njihov stav prema poruci ovog filma? Da, pa stav mojih studenata je, tako reći, identičan kao i moj. Mi na klasi razgovaramo o svemu veoma otvoreno i prosto takav je princip rada i upravo to nekako da najviše radim na tome da mlad čovek poveruje u sebe. Poveruje sebi da je moćan, da je snažan, da staje sa bilo kim ravnopravno, rame uz rame, sa nekim mladim čovekom iz sveta, da nije opterećen, da ide kroz život otvorenih očiju, upravo tako. I oni su takvi i oni su presrećni, naravno, navijaju za film i za sve nas. Tako da... Evo, Jasna, gubi nam se veza. Ukoliko uspijem još samo da kažete da li ste u kontaktu sa Jasmilom. Jasmila je objavila da je pozitivna na koronavirus. Evo, kompletna ekipa N1 joj želi što brže ozdravljenje i da bude s nama i da podijeli ona svoju impresiju sa našim gledateljima nakon ove značajne nominacije. Pa evo, za kraj možete upravo taj vaš odnos, obzirom da ste i ranije imali jednu manju ulogu u njenom filmu. Ovdje imate glavnu, nosioc ste. Dakle, bez obzira što ima i priča i vrhunskih glumaca i sudbina, poreda ide, kompletan fokus je na vama, na vašoj emociji. Imali ste izjave da je Jasmila Žbanić i zahtjevna i da se pripremala za ovo snimanje. Da li biste sarađivali opet i da li bi ta kombinacija opet donijela ovako dobar rezultat? Pa naravno da bismo sarađivale ponovo zajedno, to je tako nekako prirodno. Nekog plana o saradnji? Ne, nema još uvek. Mislim, uvek se tu nešto priča o nekim stvarima, ali ništa konkretno što bih mogla da vam kažem sada. Da, pa predivno je bilo, kako da kažem, Jasmila i ja i Damir isto tako i mi se poznajemo odavno. Jasmila je jedan od ljudi koja pre svega posećuje pozorište i strašno voli glumca i tako da je ona mene pratila, je moj rad. Mnogo, nije im bilo teško, oni sednu u auto pa dođu u Novi Sad. Nisu oni Galeba gledali na mesu, oni su Galeba gledali u Novom Sadu, znate šta, a neke kolege iz Novog Sada mrzi ih da dođu na predstavu. Mislim, samo govorim koliko
koliko ona, kako kažem, kad vidi nešto u nekome zašta se veže, onda ona prati tog čoveka. Tako da smo se mi mnogo godina pre prve saradnje zapravo poznavale i to je nekako, znate, kad osetite nešto, neko prijateljstvo i ti vidiš da to je stalno kad god se sretneš, da je samo pitanje trenutka kada će se ta nekakva i poslovna, profesionalna saradnja dogoditi. Prosto ja sam volela to što ona radi, ona je volela to što sam ja radila do tada i onda je ovaj susret bio potpuno prirodan i to da se odluči da meni dodeli Aidu. To da je Jasmila zahtevna, pa hvala Bogu da je zahtevna. Mislim, kako drugačije, zamislite da nije zahtevna, pa mi ne bismo imali ovakav film. To su potpuno normalne stvari. Dakle, svi veliki reditelji sa kojima sam radila su zahtevni, teški ljudi. Ono, nisam ni ja baš neka lakoća. Tako da, mislim, to je normalno. Svi ozbiljni stvaralci, nije uopšte tako lako. Mislim, sada je sve to divno, ali... Znate šta, to je, mi smo svi, mnogo ljudi u tom filmu, to su velike individualnosti, energije, to sve treba pomiriti i nekako naći zajednički jezik. Hoću da kažem, svi smo nekako stvaraoci, onda to nije lako. Tako je, Jasna. Zaista veliki film ste napravili sa tom sinergijom i sa zahtjevnošću i sa pripremama. Nagrada Oscar koju dodjelja Američka filmska akademija, 93. dodjela, bit će održana 25. aprila. Uz vas smo, uz Jasmilu, uz kompletnu ekipu ovog filma. Hvala vam što ste govorili za Novi dan. Hvala vama na pozivu. Doviđenja. Pričali smo o bosansko-hercegovačkom kandidatu u filmu za Oscar. U nastavku također aktuelne teme, relevantni gosti. Ostanite uz Novi dan.